Već sam govorio o terenima oko Beški i prirodnim lepotama koje ovaj kraj krije, ali ove godine, kada nema putovanja, ovaj deo Dunava dobio novu dimenziju. Beška je sjajna destinacija gde možete povesti svoju porodicu na vikend ili odmor. I imati mogućnost da im pružite lep odmor i uživanje, ali i da vi ukradete po neki zabačaj. U podnožju Fruške gore, naslonjen na obalu Dunava, nalazi se hotel Sidra. Prostran kompleks nudi komfor i animaciju za decu, dok restoran mami mirisima odlične hrane. Smešten ispod samog Bečanskog mosta, hotel se nalazi na odličnom terenu za ribolov. Kamen, pesak i duboke rupe su odlične mesta za lov soma, smuđa i bucova, a u priobalnom delu ima i štuke. Na drugoj obali nalazi se odlična peščana plaža, a malo dalje u šumi splet kanala među kojima je i jarkanje. Nizvodno je Krčedin, sa svojim prelepim adama i naravno nestvarno lepom krčedinskom adom. Ceo ovaj rejon je bogat svom rečnom ribom, ali i pejzažima koji ispunjavaju dušu. Idem da se spustim odmah tu dole do pontona, da probam kako je pecanje sa pontona samog hotela. Onako koliko sam mogao da primetim, ima poprilično bucova, mada ja verujem da predveče ima i smuđe. Obzirom da je dole pesak i kamen. Sada samo treba naći pravu varalicu. Bucov se danas ne baca, ali prosto znam da je tu i samo da pronađem šta će ga pomeriti iz krovišta. Thank you.
bukvalno 5 minuta pred se. A sad nešto da vam kažem o restoranu Sidro u Beški na Dunavu. Restoran postoji 25 godina. Radimo kako radimo, kao i svi. Jel? O sadašnje vremena je teško raditi da bi opstao. Ali mi se bavimo sad svima i svačemu. I hranom, i spavanjem. I sad smo počeli nešto novo. Imamo taj plovni turizam na Dunavu. Imamo veliki čamac, može do 15 ljudi da sedne u njega i da se vozi do Krčedinske ade. Čak pravimo ture i sa tamburašima, ako neko hoće. I onda putujemo do Krčedinske ade, gde ima dosta ove stoke, krava, bikova, konja, magaraca i svega tog tamo u slobodnom pasu. To je kao prerija u Ameriki, što je nekad bila. Jel? U suštini, ovdje ima mjesta dosta i za pecanja, ima možda se iznajmi čamac sa nekim vodičom koji bi vas poveo da prošetate i tako. Pa vidite, ovdje možete da se jako lepo provedete kao pecaroš, pošto ovdje ima jako lepi terena. Ispred samog restorana Sidro ima dosta rupa, što kažu u vodi kod tog našeg pontona, pa se može tu lepo pecati, tu ima smuđa, ima bucova, dođe i po koji som, a preko, odmah kod nas tu, 300-400 metara dole iza nas je Beščanski most, gdje ima isto jako dobrih mjesta za pecanje. I to je ovaj naš deo preko puta je, tu ima jako velikih bara koje su poznate kao mrestilište. E sad, samo što ne uspe, uvijek riba sva da pobegne napolje, pa ostane u bari, pa dođe do uginuća. Ali ako vremenske prilike odrade svoje, to znači da se onda ulije jako velika količina ribe u Dunav. Tako da, kažem, a i kod Krčedinske ade, kad se spustimo dole, to je jedno 5 km, tu je bilo poznato mrestilište ribe, najviše šarana. Tu se šaran, kad mu je mrest, što kaže, iskače na obalu koliko ga ima. Na tone i tone, i to krupni primjerci, koji posle mresta nestanu. Jednostavno, čudno je to, ta riba je jako čudna kad je u mrestu. Gora je od ljudi, znači zabele mu oči i ne vidi ništa. Tera. U suštini, kad pogledamo ove naše ade i bare, močvare bare, takozvane preko, u njima je isto jako veliki potencijal tih rečnih ptica, pataka, ujesom bude jako puno gusaka, labudova, onda tih šljuka, onda ovih čaplji, beli, crni, crnih roda, belih roda, tog ima u izobilju, jer ovdje on njima odgovara taj teren gdje mogu da gacaju po tim toplim vodama i da hvataju te ribice koje se tu kreću. Tako da je to jedna jako velik potencijal i tog ptičijeg sveta, što kaže. Na stotine hiljada bude ovdje kod nas preko. Kad se podigne jato pataka, crni se nebo od njih.
Prelep, Bucu. Sigurno. Oko kilo i po na ultralight. Znači ovo je totalni sport. Prelep. Idem sada do kuhinje da im ukradem neki recept i da vidim šta se tamo lepo sprema. Evo, ako pravit ćemo karađorđeve. Naše karađorđeve su najpoznatije i kažu da su jako lepe. Sad ćete da vidite kako je mi to pravimo. Uzimamo svinjsko meso, krmenadlu, zato što ona je najlepši deo mesa, nema puno žilica i on je najlepše karađorđeve mogu da budu. Evo, ako uzimamo parče krmenadle i lupamo ih. Znači, da bude tanka. Znači, ne da je pokidamo, ali da bude tanka. Posolimo. I uzimamo masu. Naša masa, mi stavljamo i kajmak, i vareno meso, i sir. Neki stavljaju samo sir i kajmak, ali naša je zato i najlepša, zato što ide vareno. Sad uzmemo i pravimo, formiramo. Evo ovako, da mi možemo od nje da dobijemo karađorđevu. Uzimamo, preklapamo i s jedne i s druge strane krmenadlu i uvijamo. I evo je. E sad to isto uradimo i sa još jednom. Isto tako. Ponovimo proces i izlupamo. Opet posolimo. Uzimamo masu. Isto formiramo. Ona se sama formira i kajmak daje to da može da se lepo formira. Opet uvijamo. I evo je. Evo ovako, prvo je valjamo u brašno. Palimo tezu da se ona zagreje. Čekamo jaja. Znači, ona ide jedan put u brašno, ide dva put u jaje i dva put u prezle. Matamo u jaja. Pa u prezlu. Zatim ponovo u jaja. I ponovo u prezlu. I možemo da je stavljamo u fritezu.
kad smo to sve završili, ubacivamo u fritezu. Nju pržimo na 170 stepeni, jedno 5 minuta i da bude u zagrejanoj fritezi. Najbitnije je da bude zagrejana friteza i onda sve to lako ide. Sad smo je završili. Ona treba da ima jednu, tako jednu lepu zlatnu boju. I sad mi u porciju stavljamo dva komada i u to što služi pomfrit koji trenutno ovdje pržimo. I dobija se tartar sos. To je kod nas porcija Karađorđeve. E sad kad smo to uradili, stavljamo limun i ona može da se posluži. Znači stavljamo jedan limun i stavljamo hvataljku. Evo, ako u naš paprikaš dodajemo 2,5 kg luka, 2 kašike soli, 2 ljute paprike, lovora po želji, bibera u zrnu također i naravno da te malo celera. Dodajete ulje i pustite da se ono krčka. Kada već krene da hvata, dodajete vodu i tako krčkate dok luk ne omekša. Kada luk omekša, dodajete alevu papriku da bi ona dobila boju i krčkate jedno 20 minuta do pola sata i možete da dodate ribu. Mi stavljamo 5 kg ribe usoljene. Kad se to doda, stavljate zaprošku. Naša zaproška je brašno, sirće i vino. I kad dodajete ribu, dodate zaprošku i tako kuvate dok riba ne omekša. Znači, lakše kad se seče tako na malo deblje šnicle, nego da ga isfiliraš direkt. Ti sad ideš, sve kosti. Ti sad osjetiš, ideš nožom uz kost gore i tako se vratiš. Ribu koju stavljamo u paprika, što imamo malo kvalitetniju ribu naravno, ona mora biti bez kostiju i stavljamo soma i tostolobika. Evo, ovdje smo sad razmutili alevu papriku, da ne bi imali ovdje ostatke te paprike, da ne bi bilo u grudvicama. Kad je luk izlistan, evo on je sad izlistan, dodajemo ovu papriku što smo razmutili i nju ostavimo nekih 20 minuta da se ona krčka, da se ona sjedini s lukom i možemo da dodajemo ribu. Sad kad se paprika, kad se luk sjedinio sa paprikom, možemo da ga završavamo. Završavamo ga tako što dodajemo 5 ravnih kašika brašna. Tri kašike sirćeta. I jednu šolju vina. Belo vino ide. I to sve izmešamo. Evo, kao što sam rekla, riba je usoljena i otkoštena i spremna da se stavlja u paprikaš. Dodajemo deo po deo. I naravno, on paprikaš mora tad biti na laganoj vatri, ne smije da bude veliko ključanje. I kad smo dodali ribu, dodajemo ovu našu zapršku. I sve to lagano promješamo.
Paprikaš ne smemo puno da mešamo da se ne bi riba raspala. Znači, mešamo ga lagano. Kad smo dodali, znači laganim pokretima promešamo da ne bi dole uhvatilo, a i da se ne bi riba raspala. Pojačavamo vatru i povremeno mešamo dok ne dođe do ključanja. Kad dođe do ključanja, samim tim vidite da je i riba gotova i on je gotov. Prelo Bucov, treći bukvalno u pola sata. Kako udario, bukvalno mi je jednu ulicu na varlici ispravio. Ideš u vodu. Izgleda ultralight ipak nije za ovu vrstu ribolova. Otvorio mi je i kopču. Tako da ćemo za danas da završimo sa ultralightom.